Ja sam juče putovao do Šapca, verujte mi, preko sat vremena. Strašna gužva. Što, mislim, dobro je da ima saobraćaja i to je mnogo kamiona na putu, to je dobar znak svakako, ali je veoma opterećenje i pritisak na ta sremska sela, užas. I na Jarak, i na Hrtkovce, i Platičevo, užasan je pritisak, naravno, Irig, već nama dobro poznat. I ta investicija, a ja govorim o investiciji ne samo Fruškogorskog koridora koja je nama ovde najinteresantnija, nego govorim o čitavoj toj saobraćajnoj trasi od Novog Sada, ili ako ste krenemo od jugozapada, od Loznice, od Podrinjskog dela, od Jadra, preko Šapca, pa onda kroz Srem do Južne Bačke, to je neprocenjivog značaja za taj deo naše države. I zamislite da sad putujete bezbedno za pola sata između ovih gradova, to je ogroman napredak, ogromna ušteda, svakako ponavljam i bezbedna saobraćaj. Video sam radove u Sremu u odnosu na tu deonicu Šabac-Ruma, mislim tu rade partneri iz Azerbejdžana. Mi 1. maja imamo početak radova na Fruškogorskom koridoru. Možete već sada vidite kad se penjete na Iriški venac. I počet će probijanje tunelske cevi, najduže tunelske cevi u Srbiji. Mislim da su oko 3,5 km, da ne pogrešim. Krećemo sa novosadske strane. I to je fantastična vest, sjajna stvar za sve nas. I naravno i za Novi Sad. Svakako za Novi Sad. To će biti fantastična vest za Petrovaradin. Ili u okviru Fruškogorskog koridora je obilaznica oko Petrovaradina. I još jedan most. Time ćemo sačuvati Petrovaradin i rasteretiti ga od teretnog saobraćaja i ne samo Petrovaradin, ali ćemo imati daleko manje teški teretni saobraćaj kroz grad Novi Sad. Mislim da je most deo Fruškogorskog koridora, kao deo Fruškogorskog koridora, treba da počne se gradi na jesen ove godine. Da počne se radi, tu će biti jedna jako lepa obilaznica oko Petrovaradina i nama to stvara dalje razvojnu šansu grada. Apel za sve Novosađane, vidim da je lepo vreme za 1. maj, Fruška Gora je izletište, već sad se teže penje na Fruškogorskoj, na Iriški venac. Drugarski predlog, koristite alternativne pravce za penjanje na Frušku Goru. Da ne bi, bit će nervoze, gužve, to već sad možemo da osetimo, došlo je do suženja saobraćajnih traka, zauzeli su neimari prostor za pripremne radove, za izvođenje radova, tu će radovi dobijati na intenzitetu. Znači, da pojasnim ljudima, tunel znači, nam se nalazi između one dve trake kako se penjati, odnosno pravca penjanja i spuštanja na Iriški venac. A onda je to ta lokacija gde kreće, da ljudi ne zamišljaju to negde ne znam gde, nego baš na samom penjanju, odnosno spuštanju za venac. Već sad vam je, kažem, sužena saobraćajnica kada idete gore na Iriški venac, pošto znam da naši ljudi vole da idu na Frušku Goru za prvomajski praznik, moj predlog da koriste alternativne pravce, odnosno druge pravce.